Koje su za tebe 3 najbolja reditelja na svetu? 3 najbolja reditelja, pa sad... Ne moraju da budu živi. Ja stvarno, pošto ja sam od uvek želeo zaista da snimam igrane filmove, ali sam ušao nekako u dokumentarne filmove zato što je bilo izvodljivo skupiti budžet prosto za te filmove i od tada sam se i zainteresovao mnogo više za dokumentarne filmove. Ja zaista jako volim filmove Michaela Moora, Charlesa Fergusona. To su mi dokumentarci koji zaista, njihovi dokumentarci, svaki dokumentarac mi je besprekoran i uživam u gledanju. A što se tiče igranih filmova... Ajde da kažemo imamo 2 i sad još jednog daj. Da, recimo da kažem ajde nekoga iz sfere igranih filmova. Ja volim Roberta Zemeckisa, iskreno. Zato što njegovi filmovi me nekako odvedu u neki svet gde zaista mogu da zaboravim na neke svakodnevne probleme i treba nekad da gledamo i te neke filmove koji nas izvuku iz svakodnevice, ne samo one koji nam pokazuju svu težinu nje.